pozitivno ljudi u ovom klipu. Reći mu da radimo bekstvo iz zatvora. Gde su ostali bej, to jest moji drugari? Ovde sam jako da rene i nema ih jedno pola sata. Hajde da vidim tamo kod druge arene. Jo! Zdravo, Volte! Zdravo, Roktavore! Zdravo, Šu! Zdravo, Roktavore! Zdravo, Beli! Zdravo, Roktavore! Ste vi vidjeli lažnog Sprajzena? Da, vidjeli smo ga. On je tamo kod druge arene. Da. Hajde da dođemo do njega. Hajde. Jo, stvarno, to je lažni Sprajzen. Šta je bilo, zašto si tužan? Pa. Moram ovo da vam kažem. Ali, Vakija. Test od Vakije je bej pukao. Šte. On, kad se borio protiv Zaka Svitanje, on je pukao. Šta, ti si gledao tu borbu? Da, bila je baš čudno. Znači, ne čudno, nego tužno. Znači, ovako. Zajedno su se borili, ovako su se vrteli. Kao zavrteo je njihov, kao Vaki i Zek. I ovako, Zak Svitanji ga je napao. Ovako, pao. I on je samo pukao. Šta, stvarno? Da, nije moguće. Ipak jeste. 10 minuta kasnije. Gde su otišli Šu i Beli? Ja ne znam, ni ja. Čekaj malo. Da nisu ono vesti. Šta ovi pričaju? Danas su lopovi uhvatili jedni likove koji su pokušali da urade nešto. Šta su oni uradili? Pokušali su da uzmu nešto. Šta to? Šta? Zatvorilo se. To jest, ugasilo. Ceo internet je nestao. Hajde da ih potražimo. Hajde. Idemo u policijsku stanicu da ispričamo šta se to dogodilo. Hajde. Hajde više. Zašto nećete da krenete? Pa, tužan sam. Zbog čega? I ja. Ali zbog čega? Zato što je Vakin Bej pukao. Hajde, nemojte budete tužni. Znači, hajde krenemo. Idemo u policijsku stanicu. Nije to! Da, ti ljubičasti Bej. Ja, zdravo, drugari. Ja ovdje čuvam vaše drugare. A zašto si to uradao? Ja sam mislio da smo mi drugari. Da, pa i jesmo drugari. Ali je to moj posao. Smemo se čujemo sa njima? Naravno da. Pustit ću vas. Hej, što ste vi u zatvoru? Pa, pokušali smo da se stavimo ovakvim bej... Ali, ne znam šta što je bio to zakon, ali tako su nas zarobili. Šta? Stvarno? Da, to je bilo baš očajno. Čekaj, hajde da pitamo. Hej, ljubičasti, gde si? Hajde, otvori nam vrata. Ha, sad ste zarobljeni. Ne! 10 minuta kasnije. Imam plan kako da izađemo. Kako? Znači, gledaj. Vidite, znači, možemo da ovako da se jedan drugog penjemo i onda da izađemo. Znači, tako. Shvatili? Da. Hajde, ovako. Ja ću na ovog. Hup! Izašao sam. Čekaj sad.
se to čuje. Idem da vidim. Ništa. Dobro. Ajde sad ja. Ajde sad ja. Kako ću ja? Znam, imam ideju. To. Gdje da pobegnemo odmah. Ajde. Tan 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 bang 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 tan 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 tan. Tiho, tiho tamo malo. Ha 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 ha, beg smo. Hajde vidim, gdje su oni otišli? Čekajte, skočim. Šta? Pogli su! Ne,